Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Night Bus, jednu horror, jako zanimljivu horror igricu. Tako da opustite se i uživajte dok ja igram ovu igricu i ne znam čemu je baš o autobusu nekom. Tako da, ajde da idemo odmah u igru da vidimo o čemu se radi. I ako se vama ljudi sviđaju ovakve horror igrice, pišite mi dole u komentarima da li želite još ovakvih igrica. Okej, okay, ajmo šta kaže, dobrodošli svi. Okej. Okay. Aha, mi smo kao neka zamena. Dobro, pick up any pre... Dobro, jel mora... Aha, imamo ovde... Kasu... The stopped after is out of service. Dobro. I da krenemo. Ladno možemo. Ladno vozimo autobus, ljudi. Šta znači ovo? Aha, ovo nam se otvaraju i zatvaraju vrata. Dobro, šta je ovo? All... Ne znam šta je pisalo tamo. Aha, ovde... Ovde možemo da... Brišemo, brisače, ja mogu da izađem ja. Aha, ovo gledam pozadnji, dobro, dobro. Dobro, znači polako, ali sigurno moramo da skupljamo sve ove ljude koje treba da skupimo na stanicama. Čekaj, u šta je ovo, mačka? Mačka ladno! Okej, okay, šta ovde piše, neko je nestao izgleda. Okej, okay, nestali ljudi izgleda. Dobro, mi smo, čekaj, čekaj, koji đavo, koji đavo? Pa... Jel, mi smo sigurno, nismo u našim državama da se vozi normalno, znači moramo da vozimo u suprotnoj traci, okej. Okay. Evo ga, jedan čovek, dobro čoveče. Open the door, young man, okej. Okay. Izvolite gospodine, uđite u naš autobus, platite prvo kartu. Stop, 651. U, 661, dobro, kad stignemo na 666 bit će zanimljivo. Okej, okay, jel to to? Dobro, šta sad? Šta sad, ja možem da krenem? Zatvaramo vrata. A što mi ovaj stoji tu? Gde je nestao ladno? Može otišao pozadi. Okej, okay, idemo dalje. A, malo sam se zbunio oko traka. Tako da, za malo da doživimo sudar malo pre, ali... sve u redu. Okej, okay, možemo i da zoomiramo. Okej, okay, odlično, odlično. Baš je pikselizovano, baš je napravljeno onako kao stara... PlayStation 1 igra, što mi se baš sviđa, jako mi se sviđa taj stil ovako horror igrica. Šta se dešava to sa mojim autobusom, ej? Jel sve u redu? Tamo je neko? Tamo je neki auto? Ne znam zašto, ovde nema nikog, jel da? Čekaj ja da otvorim za svaki slučaj, jel ima nekog? Jel ima nekog? Nema nikog. Okej, okay, idemo. Idemo, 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 zatvaraj vrata, to je to. Tako da ljudi, uživajte u vožnji, ne znam koliko ćemo da putujemo, ali bit će valjda zanimljivo. Okej, okay, mesec je tamo, lep je mesec. Ja kad ne znam šta da pričam, pa govorim sve šta vidim, baš lepo. Nego, pitam se kakvi jumpscare-ovi će da budu u ovako pikselizovanoj igrici. Šta se to čulo? Nešto se čulo, nemam pojma šta. Check your security camera. Gde je security camera? Pa... Gde je security camera? A, evo ga! Ovde je security, okej! Okay. Znači, evo ga ovde ovaj čika što je došao i seo. Valjda je sve u redu sa njim. Nadgledat ćemo ga ovde gore. Vidite, tu samo sedi. Da sad je normalno. Retrovizori ne rade. Ne znam zašto. Aha. Moramo da mazimo mačku da bi ostali mirni. Okej, okay, zašto bi ostao... Smiren u stvari, nemam pojma ljudi. Stvarno, nemojte da mislite da ću ja da razumem nešto u ovakvim igricama, jer ja ne razumem baš toliko ove horror igrice i šta treba da se radi u njima. Ne znam da... A... Okej... Okay. Čekaj, šta se dešava sa kamerom? Nešto nije u redu sa kamerom. Čekaj, čekaj, šta? Ajde, uđite, gospođo. Gde je onaj čovek? Zašto mi kamera ne radi? Molim? Kako da je popravim? Okej, okay, evo ga, izašao je. Okej. Okay. To je to. Ide pozadi. Jel se u redu? Neće onaj da mi uđe. Otišao je onaj čovek. Okej, okay, idemo. Idemo, idemo. Ajde, nađemo ovu ženu. Evo je, sela je. Sela je, dobro. Valjda...
Ali zašto mi se odjednom pokvari kamera, koji đavo? Ne razumijem zašto mi se kvari kamera. Dobro, tu je. Ostavit ćemo na ovu ženu, ovu kameru, da vidimo. Možda će ono čudovište da je ubije. Nadam se da neće. Pozadi nema ničega. E, sad polako pada mrak, ljudi, tako da... Biće zanimljivo. Biće jezivo! Okej, evo ga još jedan čovjek. O, stani, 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 stani! Dobro je. Ali sam se zaletao. Upadaj! Ne znam da li je ovo čovjek ili gospođa. Gospođa! Dobro veče, izvolite karta. Jel ste uzeli kartu? Evo vam karta. Gle, što izlazi karta. O, nema na čemu, nema na čemu. Vidimo se. Okej, dobro, polako ide pozadi. Neće valjda da ne stane. Dobro je, dobro, sve u redu. De, de na kameri. Opet mi je nestala kamera. Čekaj, jel to jedna ne radi ili... Ne smijem da menjam brzo. Gleda, ne smijem brzo da menjam jer će tako da se poremete kamere. Dobro, ovdje je ova žena. Imajte strpljenja malo, ajde upadaj. No, I don't think so. No way. Not that bus. Nuh-uh. I might be done, but I ain't that bus. Molim? You think we're on that bus? Kaže da neće u ovaj autobus da uđe. Čekaj, zašto, šta je, jel ovo neki ukleti autobus? Nešto priča, ali ne znam šta. Šta? Sad znam zašto neće onaj čovjek da uđe u autobus. Kako da brišem ove krvave ruke? Da, onaj čovjek definitivno nije hteo da dođe ovdje zbog... Sigurno postoje neke priče o ovom autobusu. Pa zato, lela, ali sam ja loš u ovom autobusu, brate. Mislim, loš vozač. Ne daj Bože da ja budem nekad vozač autobusa, jer vidite kako će, šta će da se desi. Okej, dobro, to je to, ovdje vidimo ovu ženu i ako pogledamo pozadi, tamo je i ta druga žena, okej. Nema nikakva... Šta se to čulo, bre? Šta je, bre, to? Prepao sam se zbog tog zvuka. Krenula je kiša, što je super, super, baš super. I stižemo do sljedeće stanice, jel da? Jel ovo sljedeća stanica? Ovdje nema nikog. Ovdje nema nikog, okej, samo ćemo da nastavimo. Jel ima nešto na kamerama? Nema ništa. Ne pokazuj mi koliko goriva imam, tako da verovatno ne moramo... Ne moramo ni da... Ne moramo da pazimo na to, okej, svetlo se pali i ga... I gasi. Jel sve u redu? Sve bre u redu, sve bre u redu. Čekaj, ja mogu ja kao da brišem prozore ili? Mogu. Vjerovatno će to nešto da poboljša, ali ne vidim šta bi moglo da poboljša. Okej, tamo ja mislim još neka stanica ili? Pozadi nema ničega. Ja mogu ja da izađem nekako, ne mogu. Okej. Idi bre, mislio sam da ima krv na sebi. Mislio sam da ima krv na sebi. Loš vibe na ovom, u ovom autobusu. Oooo, idi bre. A gle, oni su izašli zato što je baš strašno u ovom autobusu. A, gde je nestao onaj čovek? Bukvalno ga ne vidim. Bukvalno, aha, pozadi je, ja mislim. Gde sam ja došao, brate, ja ću sigurno da se slupam ovde. Dobro, polako putujemo, ljudi, ne znam ni koliko ćemo dugo da putujemo, ne znam ni koliko traje ova igrica, stvarno nemam pojma. Ali za sad mi se poprilično sviđa. Šta se to čuje, ting? Ne znam šta se to čuje. Apsolutno ne znam, sve je pikselizovano, ovdje nema nikog, jel da? Ovdje nema nikog. Nadam se da nema nikog, okej, nastavljamo. Nastavljamo put, ljudi! Nadam se da nema iza mene nikog! Dobro, nema nikog. Na kamerama. Nema nikog, ali ne vidim onog čoveka na kamerama. Okej, nešto se čuje, ne. Šta? Molim te, upali se! Molim te, upali se. Molim te, svetlo! Svetlo, upali se. OU! Šta? Šta je ovo? Ne, šta je ovo? Šta je ovo? Kako da izađem? Kako da izađem? Evo ga neki čovjek. Okej, valjda će da pođu. Ajde, ulazi. Oooo, je li on? Je li on lud? Ne, on je neki mafijaš, ladno. Šta je ovo, gledajte kako, mogu da ga pogledam. Okej, evo ti karta, druže. Evo ti karta. Uzmi kartu,
ja ne znam šta je sa ovim ljudima ovde. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje. Sem, kako znaju moje ime, valjda je to moje ime, lupam da je moje ime, možda i nije. Okej, okay, valjda će ne... Okej. Okay. Okej, nestalo je. Nestalo je. Sad se vozimo po mraku. HAKU! Oh, da, definitivno, ja ću posle ovog... Neću više nikada vozim autobus. Idi bre, beži bre odavde. Šta je ovo? Nema ništa iza. Okej, jel ima ovde neki čovek? Nema. Beži bre. Ova igrica je stvarno previše dobra. Mnogo mi se sviđa. Okej, idemo dalje, idemo još. Šta je ovo, lokva krvi na putu izgleda? Okej. Okej, dobro, polako, polako stiž... Valjda ćemo da stignemo na destinaciju. Okej, stigla je struja. Nadam se. This is my stop. Hoćeš da izađeš? Hoćeš da izađeš? Izađi! Izađi! Zašto nećeš da izađeš? Koji je tvoj stop, brate mili? Gde ti je stop? Ovde, aha, ovaj sledeći. Okej, vratilo se sve. Ovde izlaziš, znači. Ajde, izlazi. O, ne. Sad smo apsolutno skroz sami. Čekaj, tamo ima još neki čovek. Gde? Ne vidim ga na kameri nigde. Ali vidim ga tamo. Neka nam je Bog u pomoći. Okej, da. Definitivno je ovaj autobus previše jeziv. Izgleda da kruže neke priče o njemu. Okej, sad je malo svetlije, ljudi, ali je zato i mnogo više pikselizovano, nema veze. Valjda možemo da vidimo. Okej, dobro, polako. Idemo, idemo, polako, valjda ćemo da stignemo do destinacije. O, ne, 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 tu je još neki čovek, tu je još neki čovek, ljudi. Okej, open the door, please, otvorit ću ti, ne brini se. Znam da pre nisam baš otvarao vrata, ali sada ću da otvaram, ne brinite se. Evo vam. Ajde, ja sam ti kliknuo da se ovo pojavi. Jel ima nešto na kamera? O, ne, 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 ne. Ne, opet! Šta je on? Brate, šta je on? Okej, okay, samo ćemo da vozimo. Jel ga vidimo na ka... O, šta? Nadam se da neće da me napadne. Gledajte ga na šta liči, brate, mili. Brate, šta... Ne, opet, svi su se pojavili. Cela banda je tu, ladno. Okej, okay. Samo ćemo da vozimo malo brže. Samo ćemo da vozimo malo brže da stignemo do destinacije. I to je to. I to je to, nećemo više ništa da mislimo. Samo ćemo da gledamo napred, ne gledamo u kamere, ne gledamo u crvenu svetlu. Gledamo malo iza sebe da vidimo šta se dešava. Ništa se ne dešava. Lala, čekaj, nisam teo toliko brzo, ej. Ne, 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 ne. Ne, ne. Ja, gotovi smo. Ne! Slupao sam se! Ne! Šta je bre ovo? Slupao sam se skroz, ljudi! O, što je onaj što je došao? Čekaj, je li ovo trebalo da se desi ili sam ja to uradio? Ja mislim da je ovo trebalo da se desi. Ending 1 od 4. Winner, winner! Dear dinner. Ljudi, ova igrica je nevjerovatno dobra. Ovo je indie igrica takođe. I jako mi se sviđa. Ako želite da igram još ovakvih indie igrica, što su stvarno nevjerovatno horor i nevjerovatno zanimljive, pišite mi dole u komentarima. Hvala vam i vidimo se u sledećem klipu.